Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Goram nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, a ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivač su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon neće od mog. Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedno pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani, prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju. Probušit ću balon s pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir, pa žuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moji su ukusnije. Mila, jedeš prva. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, a ti? Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga pocepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedem ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Jesti nar je dosadno. Bolje da napravim od njih lep sok. Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jo, koliki je.
Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem. Lako će to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cole. Ali ja ću prva piti. Bar negdje sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Come on! Smislio sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe. To je moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak. A ja više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično. Nemoj, sad će sve pasti. Pa šta, neka padne, ali sad se neće morati da penjem gore. Hajde da se kladimo da ću popiti sve to odjednom. Hajde Mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš đubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udare u lice. Žao mi, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li videla svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Mi smo u bioskopu. Usporite, stanite. Pokažite mi vaše karte. Da, naravno, Jack, daj karte. Karte, naravno. Evo ih. Uzmite, molim vas. Ok, sve je u redu. Molim vas, uđite. Hvala puno. Film je već počeo. Sedite brzo. Kako zanimljivo. Uzgred, kokice su baš ukusne. Da, i meni se sviđa. Film je ekstra. Kokice su super. Želim da pojedem sve odjednom. Jao, nema ih više. Uvek žuriš, Chelsea. Jack, imaš punu kantu, uzet ću malo. Šta to radiš? Skloni ruke. Eto, prosula si mi sve kokice. Deco, jel sve u redu? Mislim da bi trebalo da izađete odavde. Hajde, ustajte. Pomoći ću vam. Ne mogu se odvojiti od gledanja filma. Hej, gde ste nas doveli? Vidim da volite da jedete, zato vam predlažem da učestvujete u izazovu. Nemam pojma šta nas čeka. O, neke kartice, da vidimo. Jao, morat ću da jedem polako. A ja brzo, kao što volim. Zlatna sredina, nije loše. Pitam se šta ćemo da jedemo. Rezanci, super. Izgledaju baš dobro. Jedva čekam da ih probam. Ja ću da počnem. Da vidimo šta imam ovde. Aha, štapići. Verovatno ih treba otvoriti. Ovako. Polako. Bez žurbe. Nemam gde da žurim. Jao, to će dugo trajati. Bolje da krenem da jedem. Glupi štapići, nikako ne mogu da ih odvojim. Skoro sam slomio zube. Zato što si slabić.
Nisam, uspeću. Joj, kako boli. Pogodio si me u čelo. Izvini, nisam hteo. Kako da jedem jednim štapićem? Pokušat ću ovako. Ne, to je loša ideja. Kakvi lepi, ravni štapići. Čak će i Mary uskoro početi da jede, a ja sam još gladan. Dosadilo mi je to. Jao, koliko rezanca se namotalo na štapić. Zašto se nisam odmah sjetio toga? Je li ukusno? Mnogo. To je najbolje što sam ikad probao. Kako je, Mary? Ne mogu da skinem pogled sa štapića. Nećemo da ju smetamo. Hajde da ja pojedem svoju rezanci. Treba će mi salveta. Sad mogu početi. Da vidimo kako ćeš se snaći sa štapićima. Zašto si ih bacila? Ne trebaju mi. Bolje da uzmem viljušku i nož, kao što sam navikla. Pa mogu početi. Jo, rezance stalno padaju. Viljuška i nož mi također ne odgovaraju. Moram da smislim nešto drugo. Znam. Ješću ovako. Odlično mi ide. To je to. Uspela sam. Sve sam pojela. Svaka čast. Čestitam. A šta je kod Mary? O, rezanci. Odavno sam htjela da ih probam. Konačno mi ustima. To je prelepo. Hajde da uzmemo Marynu porciju i onako ništa neće primetiti. Želim da uživam u svakom trenutku. Čudno, gde su nestali moji rezanci? Niste vidjeli ništa? Joj, boli. Tako vam treba. Sljedeći put nećete krasti tuđu hranu. Upravo je. Nova runda, super. Da vidimo šta imamo ovdje. Opet sporo. Dobro, navikla sam već na to. Ja nisam protiv srednje brzine. Ja sam zadovoljna brzim tempo. Ljudi, ovo je pizza. Ja ovdje toliko sira, super. Taman sam ogladnio. Oduševljena sam. U redu, dosta priče, hajde da počnemo. Ja sam prva, kao i uvek. Požuri, Mary. Počet ću od ovog pačeta. Najviše mi se sviđa. Jao, kako se sir lepo razlači. Chelsea, nisam spreman da te čekam 100 godina. Mislim da je ovo pače premalo. 2 će biti taman. Kakav apetit. Pizza je nevjerovatna. Mislim da će biti bolje da pojedem sve odjednom. Ovako. Ovo izgleda kao pravi sendvič, super. Jack, baš si brz. Svaka ti čast. Mogao bih da jedem još brže, ali hteo sam da malo produžim zadovoljstvo. Sad ti, Chelsea. Šta da radim? Znam. Savit ću picu kao rolnu. Super, to je cool ideja. Sad ću je pojesti za par sekundi. Jo, pizza mi se zaglavila ustima. Ne brini, pomoći ću ti. Hvala, nisam mogla da je zagrizem. Spasio si me. Trenutak sreće je blizu. Pizza mi je skoro u ustima. Gde će? Ups, izgleda da je pala, nema joj spasa. Ostalo mi je samo malo pače testa. Šteta, iako je to bolje od ničega. Završila sam. Stalno nemaš sreće, Mary. Šta? Jel su to kaktusi? Ali bodljikavi su. Ne razumem kako ćemo ih jesti. Plašim se, ne bih hteo da probušim jezik. Izgleda odvratno. Mislim da je to jako ružno, ali spremna sam da budem prva. Kako god hoćeš. Srećno, Chelsea. Prvo moram da proverim koliko je ovaj kaktus bodljikav. Dajte mi malo vremena, sve ću saznati. Mislim da će to dugo trajati. Počni, Mary. U redu, sad ću. Joj, moj jezik. Kako boli. Chelsea, pogledaj ovo. Neću odustati. Sad će mi ovaj kaktus vidjeti. Osjećam da će biti nešto zanimljivo. Upravo si, Jack. Sam je tražio. Tako je bolje. Nisam to očekivao od tebe, Mary. Plašim se. Odvedite me odavde.
Previše si impresivan, Jack. Jao, dobro si mu se osvetila. Ljudi, zašto tako galamite? Šta se dešava kod vas? Ne zaustavljaj se, Chelsea, inače nikad neće završiti. Eto, sreli smo se. Joj, kako gorko, fuj. Gross! Ne mogu ni da zamislim taj ukus. Ne brini, uskoro ćeš ga osjetiti. Možeš početi, Jack. Neka prvo Chelsea završi. Hajde, Chelsea, požuri. Okay. Dodaj gas. Izgleda da nemam izbora. Joj, moj prst. Op, izgleda da sam oduvao iglu. Pokušat ću još jednom. Radi, super. Kaktus je potpuno čist, sad ga mogu probati. Mary, bila si u pravu, to uopšte nije lepo. Gadan je. Želim da ispljunem sve i operem jezik. Kako te razumem? Već sam blizu. Konačno smo se sreli. O ne, kako boli. Dugo sve shvata. Imam ideju. Iseći ću sve igle makazama. Ovako. Još malo. Odlično. Ja opet moramo da čekamo. Mislim da je najbolje uzeti pincetu. Daj da ti pomognem, Chelsea. A ja predlažem prijač. Ovo je najbrži način. Uspelo je. Nema na čemu, Chelsea. Ostala je još jedna igla. To je to. Sad mogu da probam. Hajde, Chelsea, možeš ti to? Zašto si to uradio, Jack? Teo sam da ti pomognem. Ovo je novi izazov na parara. Zdravo svima, vi ste u novom kulinarskom izazovu. Sad će vam Alice pokazati tortu koju želi, a vi je morate napraviti. Jeste spremni? Vidim da jeste. Odlično, onda idemo. Prvo idu jaja, jel da, bako? Jel, eto, razbilo se meni u tanjir. Sad ću izvaditi ljusku. Fuj, jaje tako ligavo. Ja, unuko, sad ću ti pomoći. Gledaj kako se to radi. Da, ne zahvaljuj. Dakle, nastavljam. Malo mi je jednog jajeta. Gotovo. A šta dalje? A, šećer. Tako malo šećera. Ali bako, pravimo tortu, mora biti slatka. Ja ću sipati sve. Probat ću. Šta, sipala si sav šećer? Pa da, je li to loše? A šta ti radiš, bako? A, sipaš mleko? Onda ću ja. Ej, otvaraj se. O ne, sve sam prošla, ali tu je ostalo malo. Ne brinite. Gotovo. O, bako, mogu li da pozajmim malo brašno? Fuj, svuda mi je brašno. Bako, jel mi prljavo lice? Jao, a mamice? Ma daj, bako, eto, sve u redu. Dakle, gde sam stala? Tačno, mislim da će toliko biti dovoljno. Sad treba to sve dobro promešati. Jao, ovim je baš nezgodno mešati. Radit ću to rukama. Jao, kakva je ovo generacija? Ne znaju čak ni mutilicu da koriste, samo telefoni. A bako, šta će u našoj generaciji vaši stari uređaji? Kad postoje blenderi i drugi savremeni uređaji. Gledajte kakvo mi je savršeno testo ispalo. Nije loše. A kakvo je moje testo? Jao, potpuno sam zaboravila na kakao. Moja unuka obožava sve čokoladno. Imaću najlepše čokoladno testo. Mala će biti oduševljena. A vreme je odneti to u rernu. Joj, moje leđa. Ne mogu da se ispravim. Dobro, dok se testo peče, ja ću nešto isplesti. A šta ću ja? Jašću malo. Čekajte. Upravo mi je pala na pamet dobra ideja. Izmrvit ću oreo kolači i napravit ću koru od njih. Sipam mrvice u kalup, a zatim vraćam se ka testu.
Treba ga malo obojiti. Da, moje testo će biti u boje. Biće lepo kao ja. Wow, ovo je neka magija. A sada sipam to sve u kalup. Pogledajte kako je prelepo ispalo. Mogu to staviti u rernu? Ćao, tortice, idem ja. Šef, a šta je kod vas? Ovi diletanti su već stavili svoju tortu u rernu. Tako da je vreme i ja da počnem da spremam. Gledajte kako radi profesionalac. I ja ću obojiti svoje testo. Ali imat ću mnogo više boje. Sada vadim svoje omiljene okrugle kalupe. U koji ću sipati ovo prelepo bojno testo. Moje kore će biti najbolje kad se spreme. Vidjet ćete. Jao, izgleda spektakularno. A dušo, vidi, isplela sam ti čebe. O, zaboravila sam testo u rerni. Da vidimo, jel se spremilo? A miris je divan. Joj, pazi malo. Izvinjavam se, ali treba mi rerna. Unuko, kako ti se čini moja kora? O, baš je cool. Da, je li osjećaš miris? Šef, gledajte. Jill, daj mi to. Sad ću napraviti prelepu tortu i što je najvažnije, originalnu. To je to. Baka je završila. O, i moja torta je već spremna. Da vidimo. Joj, vruće. Kako boli. Sada treba namazati koru nečim slatkim. Naprimjer, tečnim marshmallovom. Ali prvo treba probati, naravno. Ukusno. Sigurna sam da će se Alice to jako dopasti. O, pogledajte. Našla sam svoje zalihe slatkiša i čokolade. Sad ću ukrasiti svoju tortu sa tim. Pogledajte kakvo lepo srce sam napravila. Divno. Svaka mi čast. Ma dajte, ne treba aplauza. Jao, mamice, torta je predobra, moram je probati. Što je, bako? Jao, tačno, izvini, naravno da je neću jesti, ovo je za tebe. Moje kore su također spremne. Miris je prelep. A vreme je da sastavim svoju savršenu tortu. Pogledajte kakve lepe boje. Namazat ću svaku tortu šlagom. Onda šlag treba izravnati uz pomoć lopatice. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću sve slatkim konfetama. Lepota. Sad ću staviti još jedan sprat. Yummy! I dodati čokoladne prelive različitih boja. Da, u pravu ste. Hoću da napravim čokoladnu dugu. Odličan završetak moje torte. Savršeno. O, završili ste? Onda hajde da probamo vaše torte. Wow, kakve lepe tortice. Je li to Rapunzel? Prelepo, a ovo je njena haljina. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. A kakav ukus ima torta? Sviđa mi se, super. Jao, drago mi je, dušo. Sljedeće će biti ova torta. Čokoladne bombone, obožavam ih. Jao, i torta je divna. Sestro, svaka čast. A ova torta izgleda nerealno. Je li ova duga jestiva? Jeste! Čokoladna je cool. Vreme je da probam tortu. Jedva čekam. O, da! To je pobjeda. To! Čestitam na pobjedi, šefe.